Verujem da svako od vas poznaje nekoga ko je operisao, kako mi to narodski kažemo, žuč. Dakle, problemi te vrste nisu retkost. Bez žučne kese se može živeti, a kada bi je trebalo operisati, a kada ne? I sve ostalo u vezi sa tim pitamo našeg današnjeg gosta, doktora Borislava Toškovića, hirurga iz kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa. Dobro nam došli, doktore. Bolje vas našao. Sve ćemo vas ispitati. Da. A sa nama je i dama koja zna kako izgleda imati ove probleme. Zna kako izgleda operisati žuč. Gorica Nešović, novinarka i voditeljka koju dobro znate. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala. Doktore, gde se nalazi žuč? Gde boli kada, što kažu, boli žučna kesa? Ali biste nam pokazali na ovom našem... Kako da ne? Evo ja, gospodinu ili nami. Fantomu. Da. Sad ne možemo jasno prići. Žučna kesa je ovde negde u projekciji. Možda malo i vidite to zeleno što se vidi. To je takozvano fundus ili dno žučne kese. I karakterističan je bol koji se javlja tu, ispod desnog rebarnog luka, koji zrači u leđa, to je praktično u lopaticu sa te strane. Evo vidite, ona se nalazi na jetri i pripada izvodnim kanalima. To su izvodni kanali jetre. Dobro, koji služe, evo. Vi ste izoperisali ovog našeg pacijenta. Da, evo, to je žučna kesa. Ovo je žučna kesa, u principu, ona je onako, kao po čoveku, ako bi gledali, veličina pesnice bi vam bila veličina žučne kese. Pored tih simptoma, kao što je bol, javlja se tipična mučnina i gađenje na neku izvesnu hranu i dešava se 2 sata posle jela najčešće. Žuč kao žuč je u stvari jedna tečnost koja služi za emulgovanje masti. Kad kažemo emulgovanje, to vam je da rasprši masne kapljice na sitne kapljice da bi u stvari to posle dalje moglo da ulazi u sistem za varenje i da bi se uzimale gradivne materije za organizam. Izvinite, sada mi je vrlo zgodno ovde da vas pitam. Ja sam pomenula da se bez žučne kese može živeti. Da li to znači da se posle dešava neki problem s metabolizmom masti kada izvadite žučnu kesu ili ne? Ne, najveća je zabluda. To je jedna od zabluda gde ljudi često povezuju to sa holesterolom. Dobro. Postoje 2 vrste kamenčića. To mogu da budu ti holesterolski, mogu da budu neki bilirubinski, ali nema nikakve veze sa masnoćom u krvi i to da shvatimo kao jednu zabludu. Što znači kamenčići se ne stvaraju od povišenog holesterola? Ne. One se stvaraju od jednog jasan razlog stvaranja kamenčića se ne zna. Ali je bitno istaći da je u stvari žučna kesa rezervoar žuči i služi samo u onim slučajima kada vi unesete veću količinu masti u organizam da bi ga ona emulgovala. E sad, kad se ukloni žučna kesa, organizam se veoma brzo adaptira i prihvata samu ulogu, ti preostali delovi kanalića u žučnoj kesi prihvataju ulogu kao rezervoara i posle nekog vremena, od 3 do 6 meseci, potpuno se prilagodi novom sistemu varenja hrane u organizmu. Gorice, pre koliko godina ste imali problem sa žučnom kesom? Pa imam, mislim, više od 15 godina i ja sam mislila, kad su mi rekli da je žučna kesa, da od toga oboljevaju neki stariji ljudi. Otkud meni žučna kesa? Zapravo, meni godinama unazad neka hrana nije prijala. Recimo, pite sa sirom, meso mleveno, začinjeno, crvena mesa. Nadujem se odjednom i to je neki pritisak je postojao tu. Mučnina. Ali ja sam mislila, to malo stres, malo ovo, ono. Pa pogledaš po familiji i opet vidiš ko je sve imao slične tegobe i kao to je ništa. Mene zabole leđa. Ali me toliko zabole da i odem kod fizijatra. Vi ste mislila da kičma boli? Ne kičma. Leđa sa strane su me bolela kao neobjašnjivo. Ja odem kod fizioterapeuta. I on meni kaže, izuj se. I krene me pipava akupunkturne tačke. I kad me ovde prstom stisnuo, ja sam mislila da ću se zalepiti za plafon koliko to je zabolelo. A što je zabolelo? Ovde ili nešto drugo? Ovde, tu je zabolelo. Ono je odmah rekao žučna kesa. Podhitno. Jel? Ja pozovem koga treba pozovem, odemo na ultrazvuk. Žučna kesa je bila puna kamenčića, toliko ih je bilo mnogo da se ona ukristalisala i kao takva upalila. Meni su rekli podhitno u bolnicu, imate temperanu bombu u stomaku.
što je za mene, kao i pretpostavljam za većinu, odjednom se susrećete sa nečim, neko kaže da imam tempiranu bombu, i odmah zamišljam to puklo, to će sada pukne, ja umirem, ostaće mi dete siroče, jao, tek ja odem na ultrazvuk, to se završim, pod hitno u bolnicu, nisu mi dali ni stvari, oni mene, što bi rekla babe, legnu me tamo. I, je li tako kažu? Tako i mi kažemo. E, da, legnu me tamo. A ovo nisam znala, naučila sam. I onda, pre toga doktor me pregleda, kaže to nema kakvi stvari, nek ti donesu. I meni su prvo smirivali tu upalu dva dana i onda sam... Kako su je smirivali, na nekim lekovima? Po infuzija, pa antibiotici, aha, kroz infuziju, pa ideš sa onim... Nisam krila da sam uplašena. Bolje neko oni znaju da sam ja uplašena, pa će malo išao povedu račun o meni. To sam ja tako razmišljala. I stalno sam pitala doktora, ovog može da se umre. Ja rekla sam, Gorice, pravi ti namjerno tenziju, a ne da oni tebe tamo kao bez veze. Evo, sad ste naučili nešto. Neka oni pričaju ono tamo što misli da će da umre, ostaće mi dete siroče, sve to tako. Ja sam se, kad sam se porađala, carskim rezom probudila u sred anestezije. I od tada se plašim anestezije, to je hipersenzitivnost, to se desi. Oni su tamo to videli, ali ja ne bih volila to iskustvo da se ponovi. Pričat ćete nam o operaciji. A, operacija. I o tome kako ste prevazišli strah i kako je samo poravak. I šta je najlepše. Tako je. Ali, doktore, sad smo pomenuli i vi i Gorica ste pomenuli kamenčiće. Rekli ste da se ne zna tačan uzrok nastanka. Postoje oni mali kamenčići, sad malo kamenje, jel? I veliki kamen koji se pojavi. Šta je opasnije? U principu su opasniji ti sitni kamenčići, zato što ti sitni kamenčići mogu da migriraju kroz ovaj izvodni kanal žučne kese. To je vrat žučne kese i može da prođe kroz vrat žučne kese i da upadne u glavni taj izvodni žučni kanal i tako da kompromituje isticanje žuči samo u 12-palačno crevo, a s druge strane... Da zapuši, što kažu, jel? Da, da zapuši kanal i onda se javlja žutica. E sad, pre nego što se spoji sa 12-palačnim crevom, taj žučni kanal, on se spaja sa pankreasnim kanalom. Kad kamenčić se uglavi u to ušće, onda poraste pritisak retrogradno, recimo, u pankreasu i dođe do upale gušterače ili pankreasa, što je ovaj... To je podželudačna žlezda, nalazi se ispod želuca. To je negdje ovdje, jel? Da, možemo, pokazao bih vam... Iza, jel tako? Da, da, iza želuca. Ali tu boli, jel tako? Da, to je jak bol pojasan i od toga može, i ako je ozbiljan pankreatitis, tu je smrtnost veoma velika. I to je jedna... Pomerite se s mesta. Da, neka. Neka isto. I to je nešto što treba prevenirati. A kad je krupan kalkulus i... Još jedna na što treba obratiti pažnju kod starijih ljudi preko 65 godina i često se desi možda i među auditorijumu ili sad kad nas slušaju da imaju jedan kamen u žučnoj kesi koji ne boli, nema nikakve tegobe, što bi rekli ćuti. A i lekari ga prate, kažu ovo nije za operaciju. Pa nije za operaciju, ali čim je on, mi to kažemo jedan usamljen, pa kažemo solitarni usamljen. Traži društvo, šta? Ne daj Bože, ne treba mu društvo. Tako društvo mu ne treba. Da, ne treba mu. Takav treba operisati recimo pod stare dane, posle 65. godine, i jako ne boli. Zato što je to jedna vrsta prekanceroze i to treba ukloniti, jer on hronično tinja, ne boli i može doći do razvoja raka na žučnoj kesi. Karcinoma. Da, karcinoma. A koliko je opasan karcinom žuč? Pa on je jedan od najopasnijih karcinoma u digestivnom traktu i verujte mi, on... Čovek praktično dva prosek u svim nekim studijama koje su rađene, prosek života čoveka koji ima treći ili četvrti stadijum te bolesti je smrt u roku od 2 meseca. Samo da se zaustavimo. Opasnije od pankreasa. Kogod ima kamen u žuči i ima više od 65 godina, nemojte odlagati operaciju, idite ako lekar savjetuje, sigurno savjetuje. Krupniji kalkulus koji nemate goba. I on je isto. E sad, do 65. ako imate kalkulus, nemate te gobe, nikom ništa. Ako povremeno žacne, zaboli i Gorica što je rekla, boli ispod desnog rebrnog luka, to je tačno. I to baš boli. Ali je ovaj bol karakterističan za žene, pretežno, ispod plećke. Znači, ispod lopatice boli. Kod muškaraca taj
taj... Boli više sprednje strane, jel? Da, više sprednje strane. Ponekad može da imitira i infarkt. Ali vrlo često se dešava da ko ima čir na 12-palačnom nekako ima problem i sa žučnom kesom. Ne, vidite, to je zabluda. Zabluda. Vi ste operisali žučnu kesu, a opet imate iste tegobe kao da je niste operisali. Zašto? Zašto? Zato što smo mi, to je onaj razlog kad se boli, kad zaboli, kad ne zaboli, to je ovo što sada pričamo i zašto. Zato što žučna kesa da jasne simptome, vidi se kalkulus na ultrazvuku koji je 100% metoda za utvrđivanje zapaljenja žučne kese. U nekim slučajima mi imamo kalkuluse, ali oni nisu razlog te boli koju taj pacijent ima, nego u stvari ukus na 12-palačnom crevu. I vi skinete žučnu kesu, njemu ukus ostaje. Ovo čir i dalje boli? Da. I onda to se ili neka druga tegoba, ili neki hronični pankreatitis, to je upala hronična pankreasa, zna da pravi te probleme. I zato ta dijagnostika žučne kese mora biti temeljna. Koliko ste vi čekali da odete? Dakle, koliko ste dugo trpili te bolove koje su se javljali? Pa ja sam se trudila da ishranom te bolove anuliram, da ih nema. Da izbjegnete ono što vam smeta, jel? Jako retko bolalo to. Ja sam bila naduvena, to je jedan odvratan osjećaj, ali kao i sve drugo, s tim se nekako sviknete na taj osjećaj. Postanem kao domaći, ne boli me, možda me boli jednom u dva meseca, me nešto zaboli kao to. Ja malo legnem, onda ne jedem ništa, pijem neke supice, jedem i tako, ja to smirim i kao super. Čekajte, to je mesecima trajalo prema što ste odišli? Godinama, pa nisu kamenčici, mogli se naprave da bude puna žučna kesa za par meseci. Godinama? Pa verovatno godinama. To povremeno bude kao neki bolovi. Ona je bila puna krcata tih malih. Pa onda nešto sam pojela ili nešto sam pojela. Eto imam osjetljiv želudac, to je vrlo često. Osjetljivo mi je to tu. Ali bilo zanimljivo u bolnici, ja sam bila sama u sobi. I u sobi pored mene bile dve gospođe i starije su bile od mene. Znači, ona generacija koja treba da operiše taj žuča, ne ja. Pa tad sam bila 15 godina mlađa. I kad došao doktor, pita nju, pošto to je bilo u januaru, znači nove godine, ono sve što imamo slavlja, a baba ima još i šećer povišen. I sad pita, šta ste vi jeli, pili ovih dana? Pa šta, dedo, ja jedno prasence. Njih dvoje. Omazali prasence. Ali to su. Pa nisu odjednom ga pojeli, nego to su jeli u januaru mesecu, nova godina, pa Božić, šta, dedo, jedno prasence. Kad sam se operisala, podišla kući, pa na prvu kontrolu dolazim preplašena. Isto, naravno. I kao, joj, to je... Pošto još uvijek sam u onoj... Ja sam laparoskopski se operisala, to je doktor me operisao, ali ovaj... Još sad ne znam da li to sve primilo. I sad oni tamo za sebe... Da li će opet da vas legnu, ne daj Bože. Da nije ostao neki kamenčić slučaj. A ovaj... I kad doktor kaže sve u redu, ljudi moji, to je toliko dobar osjećaj. Fantastično. Zato čovjek treba da ide kod lekara kad je zdrav. Ovo je jedno vrlo važno pitanje i vrlo važan deo ove teme. Šta sa lekovima kad zaboli tu gde smo rekli? Sme li nešto za varenje, sme li za bolove? Ne, to je najveća greška koju može pacijent da napravi jeste da kada ga boli trbuh, da popije lek protiv bolova. Mislim, ne sam pacijent, nego to ne sme da radi ni deci, ni roditeljima. Znači, svaki bol u trbuhu... U celom stomaku? Da, u celom trbuhu. Nikada se ne daje lek protiv bolova. To je opšte poznato. I kad zovnete hitnu pomoć, ona će vam odmah reći da ove nikakve lekove protiv bolova ne uzimate. A za varenje? Za varenje možete uzeti. Vrlo važno što smo ovo rekli. Gorice, kad je došlo do toga, znači rekli ste da su neko vreme, da su smirivali, da tako kažem, tu žučnu kesu. Pa ja sam bila u bolnici za vreme tog smirivanja. Niste bili kod kuće? Da ne bi to nešto puklo, ne da je bolje. Kroz infuziju sve dva dana. To se dešava. Ja sam u petak došla u bolnicu, u ponedeljak su me operisali. Ako smirimo upalu. Kada nekad postoji ta upala žučne kese, kad se tako leči antibioticima, da li se desi nekada da, recimo, hirurg reši da ne operiše žučnu kesu? Kaže, ovo smo smirili i sad nećemo pa ćemo pratiti. Ne, ona se uvijek treba operisati. Ako jednom zaboli, ako jednom zaboli... Ako jednom bila zapaljena, je li tako? Da, upala. Ako je se desilo upala, ona se operiše. Samo je pitanje da li ćemo je operisati sada u roku od 5 dana ili ćemo je operisati za 4 nedelje. Vidjet ćete, ukucajte sada na Google pretraživaču ili bilo gde,
ukucajte sada i vidjet ćete šta vam nude. Nude vam bez operacije uklanjanje kamenja iz žučne kese. Da, da, da je on izađe. A onda, to je jako, jako rizična stvar. Tehnika, jel? I tehnika, ako se prihvati, to ne postoji. A šta je to? Pa imate neke razne dijete, uzmu maslinovo ulje i scede limun. Limun, da, da, da. Pa onda piju maslinovo ulje i limun, to nema nikakve veze. Istopi ga kao... Nema nikakve veze, da li ga topi. Pa onda uzmu onaj, piju tamijan. Tamijan uviju u neki papir pa ga popiju. To srpski vudu ili je to došlo? To znači ništa od toga? Ma kakvi, ne postoji ni jedan metod poznati da može da ukloni kamenje i žučne kese. Može malo da razredi, postoji jedan lek, on može malo da razredi žuč, ali ne može da ukloni kamen. Kamen, jasno. I još može da napravi problem. Vi uzimate neki lek, a on pojačava kontraktilnost, pojačava grčenje žučne kese, pa može baš da istera taj kamen u žučne kanale i vas da utera u problem, to jest u obstruktivnu žuticu. Znači, jedino rešavanje problema sa kamenčićem u žučnoj kesi jeste operacija. Ako nemate nikakvo kamenje u žučnoj kesi, a imate presavijenu žučnu kesu, to nije nikakav problem. To vam je kao klempave uši. To nije za operaciju. I ne morate dolaziti da se operišete. Znači, presavijena žučna kesa brez kalkuloze se ne operiše. Ona tako stoji i ona ne pravi nikakav problem. I nije opasna. Nije opasna. Gorice, kako izgleda ta operacija? Rekli ste da niste operisali klasično, nego da ste laparoskopski. Ali jesu oni izvadili celu žučnu kesu ili kam sam komen? Celu. A kako izgleda operacija? Ovako, ujutru ja prvo na programu. Dobro. I kažem, molim vas, da li umorit ću od anestezije, molim vas, gledajte, samo da se ne probudim u toku anestezije, ostaće mi dete siroče. I sad to zvuči ovako zlokobno. I to nije prijatno, baš da kažete hirurgu. Kažem, man, šta, ne brini ništa, sve to, okej, su... Ma, pusti ti priču. Dolazimo mi u salu, kaže, sad ću vam dati jednu anesteziju, blagu, neki je valjda sedativ, vi se možda nećete sećati ovog razgovora. Kako da se ne sećam? Sećam se svega. Guri me na kolicima tamo. I sad tamo ja treba, stoj ovo sve i ja ponavljam, jo, doktore, molim da se osjećam da ti siročak umre malo. I znate, ja sam se budila iz anestezije već jednom ovo ono. Kažemo, ne brinite, ova američka anestezija, sve super, dobro. Vežu me tamo, sve kako treba. I sad to je jako prijetan osjećaj kad ulazite u anesteziju. Stvarno, ko nije bio, ne želimo da ide, ali nije to, to je stvarno najprijatniji deo cele priče. Pa Michael Jackson ne bi baš rekao. Nećete polako ovo, nego kaže odjednom samo. Ja sam zaista odjednom. Nije ono ko ranije, one stare anestezije, pa polako. I kad se budite, fin osjećaj, kao da ste se naspavali. Ja, sad ja se toga ne sećam, ali mi pričaju doktori, tamo ekipa. Kaže, doktor, evo je sada spava. U tom trenutku ja ovako, ko spava, ne spavam. Znači, to je toliko jaka posvest, ljudi moji, možda se ne treba igrati sa tim. Kada se anestezijolog pita, nemojte da izmišljate priče i nemojte da zaboravljate, mora. Ljudi koji su hipersenzitivni, ja spadam u te, a svi smo senzitivni kad su takve stvari u pitanju. I treba da imamo bezgranično poverenje u celu ekipu koja je tu. I to je super osjećaj kada verujete svojom lekaru i tako dalje i tako dalje. Ali ne sme ništa da se prećuti. Bolje neka oni misle da sam ja preterala, pa da sve bude kako treba. Oni kad su to videli, ja sam se od operacije probudila u 7:30 uveče. A ujutru ste se operisali? Da. Ali su je baš sve... Lepo vas. Lepo su me sve. Kakvi. Šta ste rekli? Oni su u stvari vama samo na dva mesta napravili rupice. Na tri. Na tri. Na tri. I ima televizor. Jeste. I on gleda u televizor i... Čeprnje unutra. Pa je tako? Da. To je fenomenalno, mislim se, stvarno. To znači nema nikakvih ožiljaka velikih? Nema, vi izađete sa... To je mali ožiljak, mislim, sad ne znam s čim da ga uporedim. Bez veze. Ko nokat ovako? Ma nije ni toliko. Manje, nema. I to se posle gubi, ja sad više nemam nikakav ožiljak. Srčica, praktično, jedan mali ožiljak, ne vidi se. Naroče da ovi sa strane se potpuno izgube. Ovaj na pupku malo kad zagledate pa vidite da je nekad bila. Ali meni se desi da ja pregledam pacijenta i ne znam da li je operisan, tako da moram da ga pitam.
E sad, došli smo tu, je vrlo važno sad svima da raspletemo. Stalno se pominje ta laparoskopska hirurgija i klasična. Laparoskopska, to je reč, kovanica nastala iz grčke laparo, to je trbuh i skopija, znači gledanje kroz ključaonicu ili skop. A koliko ključaonica napravite kad operišete žuč? 4. Ubaci se kamera na jedan, mi to kažemo port. A gde se to dešava? Tu oko pupka jedna? U sredini pupka je jedna, ovde dolaze još dve punkcione onako ranice i jedna ovde. E da, tako je meni bilo. I ovde su dve i odavde gledamo kroz pupak, stavimo kamerice. I koliko su te sondice? Santimetar. Ovako, kao moja olovka od prilike? E ovako, imate od 5 mm do 10 mm. Znači, najveće recimo 12 mm. A znate što je super? Što neki, recimo bio neki mladić 40-ta godina, danas se operisao, sutra s torbicom otišu kući. Da, idete kući i to je prednost. Nema boravka dugog, ništa? Ne, 5 dana praktično vi se javljate na posao, a čak anestezijolozi ili hirurzi koji se operišu recimo na zapadu, oni se treći dan jave na posao i operišu trećeg dana drugog čoveka. A da vas pitam, kad mora, recimo sad ovo laparoskopski je fenomenalno, zvuči stvarno dobro. Da. I to je trend svega sada, ne samo žučne kese, nego i debelog creva i želuca i svih ostalih operacija. A kad mora klasična hirurgija? Klasična hirurgija postoje, mi to zovemo nekad kad je jako, jako teško upala. Kada mi to vidimo ultrazvučno ili na osnovu skenera koji uradimo, ili ne daj Bože kada pukne, ili kad dođe do komplikacija ove operacije u toku same anestezije, ako dođe do komplikacija, ne daj Bože nekog krvarenja ili nečeg, ili ne možete ukloniti žučnu kesu, imate ili sumnjate na malignitet, onda mi to zovemo konverzija, znači izvadimo sve te instrumente i onda krenemo normalno klasičnim putem, rezom ispod desnog rebarnog luka. Koliki je rez? Kod klasične operacije zavisi. Ranije je bilo veći hirurg, veći rez, manji hirurg, manji rez. Dajte koji je najveći vama. 18 centimetara. A možda bude prilično veliki, jel da? On možda bude prilično veliki, ali to je, vidite, da vam kažem što se tiče reza. Dobro. Niko mi se nije žalio na veličinu reza. Svi su se žalili na operaciju. Kud je 18, tu i 22, nema veze. Ali klasična operacija, da. Kažu da posle klasične operacije to je oporavak nedeljama, da tu boli, pa probada na promenu vremena. Probada i veća verovatnoća da dobiju kilu na tom operativnom rezu, zato što je to 10 cm. I oporavak je jako, kad se uporedi sa laparoskopskom, veoma duži. Gorice, jasno da ste se brzo oporavili, ali posle koliko nedelja, meseci ste mogli da jedete sve ono što vam je ranije smetalo? Pa nisam ja jela ono što mi je ranije smetalo. Potpuno ste odlučili? Da, ne. Ali može stvarno sve da se jede posle operacije? Posle operacije žučne kese i treba mi, pa zašto smo operisali? Ali doktore, koliko puta dnevno? Šalim se. Treba jesti češće u manjim obrocima, to je prvo i osnovno pravilo dobre ishrane. Što znači žučne prija? Ne samo i ako imate operaciju i ako nemate operaciju žučne kese, ne treba preskakati obroke, treba imati i užinu, treba imati sve, ali količinski to smanjiti. To znači da i zdravoj žučnoj kesi gladovanje ne prija? Hoće li da pokrene neki problem ako gladuje? Smatra, radili su neku studiju u Francuskoj da to izbjegavanje doručka, da su češće imali kamenje u žučnoj kesi, to je kalkulus ili kamenčiće u žučnoj kesi, ljudi koji su doručkovali kasnije. Kada se završi operacija, dakle, koliko se često izvadite žučnu kesu, koliko često idete da vas provere, odnosno da provere abdomen? Ići ćete da vas provere ako imate bol. Dobro. Ako ste uklonili žučnu kesu, nikad u životu nema šta da vas boli. I zanimljiva je jedna stvar, znači, ako vi uklonite žučnu kesu, vi ne bi trebali nikakve tegobe da imate. Ako imate opet tegobe, onda može da budu jedna od ove dve stvari. Ili ste promašili dijagnozu, čovjek imao kamen u žučnoj kesi, a u stvari se radi o čiru, recimo na 12. palačnom crevu ili nečemu drugom, ili je ostao kalkulus u glavnom žučnom kanalu. Gorice, mnogo vam hvala na ovoj priči. I na savjetima i na iskrenosti. Samo da podsjetim da je najlepši osjećaj bilo koji deo organizma da je u pitanju kad vam doktor kaže sve u redu. Sve u redu, tačno. Tako ćemo i završiti. Idite kod doktora da na kraju bude sve u redu. Doktore, hvala još jednom mnogo. Hvala vama što ste me pozvali.